Odrastao sam u domu za maloletnike, a majka me nikada nije posetila. Živeo sam sa bakom i mladost mi je obeležila maloletnička delikvencija. Ja sam Jay Ramadanovski, a ovo je moja životna priča. Kao mlad, dane sam provodio na ulicama Dorćola i bavio se sitnim krađama. Skupio sam toliko novca da sam ocu kupio veš mašinu i pločice za kupatilo. Moja učiteljica me pokupila uplakanog sa ulice i brinula se o meni. Prelomni trenutak desio se kada sam upoznao Marinu Tucaković. Tada sam se odlučio na prvi ozbiljniji korak u bavljenju muzikom. Sa pesmom Zar ja da ti brišem suze, učestvovao sam na festivalu Mesam i osvojio drugo mesto. Svoj prvi honorar potrošio sam da nahranim mnogobrojnu porodicu, napunivši frižider u kući koji je bio potpuno prazan. Tada više nisam smeo da kradem, pa je meni baš bilo čudno i neobično da odem u prodavnicu i novcem kupim hranu. Pesma Nedelja je jedan od mojih najvećih hitova. Refren pesme vuče korene iz popravnog doma. Kao klinac, kad sam bio dobar, davali su mi dozvolu da idem kući, a ukoliko nisam, ostajao sam u domu. Ta nedelja govori o meni samom, kada nisam dobio dozvolu da izađem. Voleo sam da delim sve što zaradim. Zahvaljujući svom menadžeru nisam prokockao sve što sam zaradio. Baš u nedelju, 6. decembra 2020. godine, preminuo sam u svom stanu od posljedica srčanog udara. U sebi sam nosio veliku tugu, ali sam se uvek trudio da budem srećan.